Zdravo svima, ja sam Milena Ćeranić, a ovo je moj Hot ID. A mrak je bio kada mi je prišao. Nisam videla dobro, nisam videla to. Igrom slučaja, naravno ništa nije slučajno u životu, pošto sam volela da pevam po ekskurzijama i tako dalje, a i bavila sam se nekom uzbiljnijom muzikom, krenulo je iz šale da počnem da pevam sa ocem baš mog školskog druga. Tu sam se nešto kratko zadržala i onda vrlo, vrlo, vrlo brzo hodala ka sceni jednog takmičarskog šova gde sam se našla i tu je bila velika odskočna daska, dalje sve za što da vam pričam. Uvek isključivo, bez obzira što ne pričam o privatnom životu, uvek isključivo nalazim inspiraciju u ljudima, dragim ljudima koji su oko mene, porodica, naravno pre svega prijatelji i to. Takav mi je horoskop. S obzirom na to da sam ja bila jako slabo aktivirana na društvenim mrežama do skoro, sada je tu Instagram koji koristim, ali generalno sa fanovima imam savršen odnos i super se slažem sa njima i ja bih preporučila svima da se ne šale sa mnom iz razloga što imam strašno lude fanove. Mislim, pre bih ja rekla da su to prijatelji, ne fanovi. A iznad svega su nenormalno inteligentni i umeju svakoga baš onako da stave na mesto. Ne znaju meni da sam se 10 godina bavila jazz baletom profesionalno, da sam bila u dramskoj sekciji, da sam se bavila glumom, da je to moja neostvarena želja. I tako svašta nešto, da sam pobedila recimo u jednom šou humanitarnom i tako dalje, i tako bliže. Sve te lepe stvari negde ne pamte, ali dobro što se radi. A da nam kažeš nešto o showbizu? Generalno moje mišljenje o showbizu je bolje da gre, ne znate. Ja sam odabrala neki teži put i ne skrećem sa njega, ne dozvoljavam da mi bilo šta omete u tome i idem tom nekom pravom linijom koju sam ja nacrtala. Jeste malo teže, ali odlično se ja snalazim i tu sam i dalje. Nikada u životu ne bi prodala sebe, porodicu i prijatelje zarad bilo čega na ovom svetu. A šta na kraju pričam? Gledali ste moj Hot ID, koji i nije baš tako neki hot, ali vidimo se nekom drugom prilikom, nadam se da ćete bar delimično biti zadovoljni. Poznata po alkoholu, uživam u svome bolu, kako da sreću poželim, kada sa drugom te treba.